Ali dobro, sad znam gdje je 700 dinara, tako da prva radna serija će da bude sa 200 kila. Da testiram svoje leđe, nema potrebe. Sad je 6 popodne, unao sam mnogo kofeina. Jebi ga, ipak si se pojavio s nešto ono da svojim kičmu, ali poguram ga da bude još malo teže. Discipline, kontinuiteta, ne možete da shvatite kakva je moja želja. Završila ludnicu, tako da teletabise imaju šta da gledaju. Poštujem starije, da poštujem žene, da nekulturni stočari daju sebi za pravo da... I onda je moment kao stočari smeju da komentarišu. Volim da odgovorim na vaš način, zaslužujete gore od onoga što emitujete. Realno ste nepostojeći u mom životu. I da budete svjesni da granica postoji. Zvani jer su tempirane bombe. Teletabisi generalno šište. Morate shvatiti da ja volim da vas nerviram. Prvo se tako osjećam i neću da... A meni osjeća da je 120. Iskreno ono posljednje na što mislim je hrana. I jebe ga brate, teško je. Cilj mi je da... I da se na kraju sve to isplati. Biti oštriji nego prema svakome. Sebi oprostiti neću nikad. Da pišem skripte za klipove ne mogu. Ili me voliš ili me mrzi. A može još. Vratit ćemo 120. Ja mislim da mi je podjednako teško 100 i 104. Borba za život. Dobro, došli još jedan trening nogu. Kao da namjerno biramo ovo vreme 6 popodne, ono kada je najveća gužva, ali... Tako se valjda namješta. Ali dobro, snaći ćemo se već. Idemo ovdje ono standardno zagrevanje pa ćemo da radimo čuči. Radili 3 serije ovdje, sad ćemo da krenemo zagrevanje za ključan, pa radim serija čučan. Došli smo opet u onu fazu šišanja. Ali dobro, sad znam gdje je 700 dinara, tako da... Miš, s obzirom da nemamo pojas, prva radna serija će da bude sa 200 kila, zato što kada bi radio kečeve dvojke, radio bi bez pojasa jače, ali sad da stavim 220 na leđa, da radim, da prvo da radim 5-6, ono, da testiram svoje leđe, nema potrebe. Tako da, ovo će biti prva radna, malo da odmorim, pa krećemo. Ovo mi je onaj moment kada sad je 6 popodne, realno jako malo sam jeo. Unao sam mnogo kofeina. Mislim, sklopio 2 noka od jutros i jedan dupli espresso. Mislim, mnogo, ono, za mene možda i nije, ali generalno dosta. Imao sam mnogo nekih obaveza u toku dana, tehničke prirode, oko bitnih stvari. Ali generalno ovaj period je nekako onako teži nego inače što se tiče samog treninga. I onda je ono što pravi razliku, a što pokušavam da prenesem kroz klipove, to da... Jebi ga, ipak si se pojavio. 200 puta 6. Realno, možda sam mogao još 1, 2, max, nešto ono da svojim kičmu, ali... A realno je da mogu da nesem 220, isto taj broj ponavljam. Ali...
dođu tako neki dani, ali poenta je svakako bi ga pojaviti se kad je teško i dati sve od sebe. Mogu sam da zamenim ovu vežbu za bel squat koji mi je realno tri puta lakši, ali ako imamo plan, držimo se plana. Brate. Doći će dani kada je teško, ali onda nekako sve to prođe i onda možemo da nastavimo gde smo stali. Mogli smo da umjesto nogu radimo ruke i da lagan bude trening, ali realno u životu sam navikao da kada je teško, stisnem zube i poguram ga da bude još malo teže, tako da ne znam da li je to dobro ili nije, za drugačije ne znam. Tako da ostalo je sad, uradimo 180 koliko može i onda idemo dalje. Tu smo, pojavljujemo se iz dana u dan. Pa verovatno zato kroz vreme bude rezultat. Jer kada bi trenirao samo kada sam raspoložen ili kada osjećam da mi ide, nikad ne bi došli do ovde gde smo danas. I onda, umjesto da ljudi vide u smislu taj moment discipline, kontinuiteta, borbe sa sobom, postoje ljudi koji će da onako da objašnjavaju kako je to hemija, kako je to, ne znam, sa god, brate, više ono. Mislim da ne možete da shvatite kakva je moja želja i koliko ja iz sebe iz dana u dan guram preko granice. I onda, kada biste mogli da uđete u moj mozak, shvatili biste, jer bi većina vas koja komentariše na taj način završila ludnicu. Tako da, ali dobro, zato i jeste kanal za slične nama i za odabrane, a ne za teletabise. Tako da teletabise imaju šta da gledaju. I vi možete da gledate onako ukusno, zdravo. Obrok 550 kalorija, obrok ovaj, obrok onaj. A oni slični će gledati neku drugu priču i razumeće o čemu pričam. Tako da, to je to. Idemo da vidimo kako će ide 180. Odgovaram ljudima ono čisto da shvate da je dosta bilo ćutanja sa kulturne strane, znaš. Jer kao ceo život sam, ja sam vaspitan tako da poštujem starije, da poštujem žene, da razumem različitost, da poštujem i te stvari. I onda, kroz odrasanje, dođem u situaciju da tako neki, ono, nekulturni stočari daju sebi za pravo da komentarišu, ne mene, nego gledam i druge ljude, neke koje smatram vrednim, kvalitetnim. I onda je moment kao stočari smeju da komentarišu, a ti kao treba da budeš iznad toga i da te ne zanim. E sad, nije poenta da mene to zanim, nego je poenta da volim da vam odgovorim na vaš način, jer mislim da zaslužujete gore od onoga što emitujete. I onda je tu, to nije stvar ni besa, ni da sam ja nešto kao realno ste nepostojeći u mom životu, ali je moja lična satisfakcija da vam stavim do znanja da ponekad može da se pređe granica. I da budete svesni da granica postoji, ne u slučaju sa mnom, nego u slučaju nekih daleko boljih ljudi od mene, koji su dobri i ćute, ali ja mislim da su to onako najzajebaniji jer su tempirane bombe. I onda teletabisi generalno šište, ali tu se sve završao. A dobri ljudi ćute i onda bio sam svedok u određenim situacijama i ne mislim da je to ispravno, ali mi je jasan razlog zašto je do toga došlo. Na, čovjek prsne nekad ono kada shvati da nekim normalnim kulturnim pristupom u stvari ti postaješ sve onako u očima teletabisa sve manje. Ili kao, mi treba da igramo igru gde ćemo da se prilagodimo tim stočarima,
kako bi oni kao prestali da traže mane ili šta god, ali morate shvatiti da ja volim da vas nerviram i da je to, meni je drago kada vas nerviram, zato što mislim da takve ljude treba nervirati, tako da komentariš. Odgovorit ću kad vidim, kad mi bude zanimljivo. Nekad sam besan, zato što kad sam besan sigurno ne uzimam društvene mreže i vrtim komentare. To mogu da radim samo u rasterećenju i kada mi je onako razbebriga zanimljivo. Radit ću 104 zato što prosto se tako osjećam i neću da te rećem donja leđa, realno. Ovako je okej. Dobro, pogodi, malo izolacija i to je to. Ako se sljedeći trening budemo osjećali bolje, radit ćemo jače. Kako nekad, eto, ovo u suštini je možda 70-70% mog maksimuma na treningu nogu, a meni osjećaj da je 120, to vam je brate, period ono kada prosto bude teško, brate, to je normalno. Tu smo, pojavimo se, damo sve od sebe. Ga, doći će bolji dan, to je to. Ne može, moram da... Iako sam već dugo onako u kalorijskom deficitu, posljednjih desetak dana jedem čak i ispod toga što mi je deficit kao regularni, jer ne mogu da stignem, ono, na toliko jurnjave svega. To jest, nije stvar nestizanja, nego prevelike tenzije, ono, poslovne u glavi gdje, iskreno, ono, poslednje na što mislim je hrana. I ja i dalje jedem zdravo, ono, kao, i ti momenti kada naručujem hranu, jedem belo meso, pirinar, losos, pirinar, forada, smuć, pirinač, to je to, nema tu nekog šaltanja levo-desno, ali jebe ga, brate, teško je. Pregrmimo ovo i onda dođe period kada je lakše. To je to. Mislim da je to normalno u životu svakog čoveka. Prosto neka prirodna stvar i onda su i ti osjećaji dobri. Jer znate, naprimjer, kada prođete nebrojeno puta kroz tako nešto, onda vam lakše padne da sad, naprimjer, shvatim da mi je ovo teško. Jer znam da do sada 100 puta se dešavalo da iz ovoga naredne nedelje budem 40% jači. Šta se tu desilo? Posložile su se stvari psihički, odmorio sam, lepo sam jeo. Prosto sam dobro nekako posložio treninge. I onda sve ide lakše. A šta je, neko me skoro pitao kao u komentarima, kao šta je moj cilj. Cilj mi je da zadržim ovu disciplinu koju sam imao do sada, verovatno nekih 20 godina i da nekako pobeđujem sebe i svoje teškoće u sve moguće stvari koje se u životu dešavaju i pojavim se u toj teretani. Ranije su bili ragbi i teretana, danas je samo teretana. Kako bi pokazao sebi da za kvalitetne stvari treba vreme i da se na kraju sve to isplati. Eto, to ne mora bude materijalno i u mom slučaju nije stvar materijalnog nešto što me gura, već onako duhovno, jer mislim da su to najvrednije stvari i meni sam put i sve ovo što se dešava i dok snimam u toku treninga i svega je u stvari nešto što mi je prelepo. I onda na kraju kada se i neke stvari desi, sad kao neko vidi kako ja izgledam, vjerojatno izgledam bolje, daleko od prosječnog čoveka na ulici, treba bude svjestan da je to ozbiljan nivo energije, discipline i kontinuiteta koji treba da dođemo do toga. Sad, ja mogu da se poredim samo sa sobom, ja se ne poredim sa drugima, svesan sam da ima lošijih, bolji, sve je to okej, meni je to irelevantno zato što jedina osoba
koju pokušavam da pobedim iz dana u dan je osoba u gledalu, to je to. I neću sebi nikad reći u gledalu da se volim, već ću biti oštriji nego prema svakome kome se obraćam. I ono što opraštam drugima, sebi oprostiti neću nikad. Tako da, to je mene guralo kroz život i to je neke... To je moj DNK, moj karakter, nešto, ne znam kako bi nazvao, ali da se promenim ne mogu, da pišem skripte za klipove ne mogu, da glumim dobrog dečka i komšiluka ne mogu. I onda ili me voliš ili me mrziš. A na kraju volim da imam ljude slične sebi oko sebe, ali mi brojčano stanje nije toliko bitno. Morat be po deset. Idemo na hack čuči. Nisam radio ovde hack, ne znam koliko je teško. Sad ćemo da vidimo. O, može još. Nisam testirao, radili smo u gigantskim serijama hack, ali nisam tad mogao da ocenim koliko kila je okej. Tako da smo radili sad prvo 100, uradit ćemo 120, pa ćemo da vidimo kako ide, ono kao možda pojača, možda ne, nemam predstav. Svako ćemo skratiti pauze u odnosu na prethodne vežbe, jer ipak je treća vežba i ne porsiram sad toliko kilažu, svako su mi noge već umorne. Pa jeste teže, ali stavit ćemo još 10-10. Malo pauze. Idemo 104. Ja mislim da mi je podjednako teško 100 i 104. Dosta je ovde, za prvi put hack. Idemo na zadnju ložicu. Radimo sedeći zato što je zauzeta ležeći, pa da ne bi čekao. Još jednu seriju ovde, brate, i dosta je za današnji trening. To je to, manje priče. Borba za život. Borba sa sobom.
još jedan trening nogu uređen. Vidimo se preksutra sa malo boljim raspoloženjem i lepšim treningom i više priče. Ajde, čao.